I gdje ste ljudi? Evo nas ponovo još jednom videu. Danas ćemo igrati jednu igricu koja se AS. Znači igrica je da su sve šugaći. Dobro, ajde. Znači bežimo od neke devojčice bez glave. On ima glavu samo, leti. Evo. What the fuck? Fucking bitch. Aha, evo ga. Znači tražimo te korpice. Da šta su voda sve. Jebem ti mater. A sad će mi traži mapu, znao sam. Gledao sam tutorial. Ujebote, šta je ovo? Aha. Jo, može. Sključana. Aha, šta je ovako? Nisam vidio tutorial. Jebote, tu je negdje. Jebote, on ide odavde. Tu je negdje. To da znate čim se čuto. Jebote, ne smijem sad izaći. No, ne može. Neće na mene doplaši. A ne najbolje što piše run, a ti kad trčiš ono te vidi. Da, to je najbolje. Aha, koliko treba biće? 20. Četvrti. Ujebote, šta je bro ovo? Neki zemljotres. Tu mi je negdje Bretanac. Aha, evo ga. Znao sam ću ga nađem. Ja bi ne nađe mog Bretanca. Šta je ovo bre? Kakva su ovo sranje ovdje? Brate, neki podrum je okreći se. What the fuck? Casual. Jatnik. The horror. Idemo. Tu si. Tu je džakica. Šta? Ki vetar duva. Idemo opet u taj podrum, znači nisam bio nikad u taj podrum. Nekad idem, stvarno nikad nisam. Prvi put idem ovdje. Opet piše van. Juri me. Penje se gore. Ću da snimam The House 2. Ja. To se ovdje izgubio. Aha, tu je znači to. A mi smo išli ovdje. I tu smo skrenuli. Tu je bio neki pacov. Sad nije više. Znači idem sad ovdje. Kalašnikov. Ja. Naš sam dobro. Tu neko sranje. Aha, niste vidjeli znači. Još 6 i gotovo. Tamo su znači nekad. Okej mi treba. Šta je? Šta je s kutijom? Aha, pa vidim ja. Što je ovo? Pičku materinu, to ne radi zemlja. Dobro.
idemo gore. Ujebote, da li je ovo moguće? I to je to što se tiče ove epizode, znači snimat ću još neke, još Minecraft i ajde, ćao.